krenem na tvoje ime Ante Keš. Kako je krenulo? Živio mi Šimecki. Kako je krenulo? Pa evo ovako je krenulo, znači ja sam imao neko drugo ime, kako si reperi već daju imena, tako kako im se prohtije. Međutim, onda je bila je nekakva zavrzlama vezana uz Natko Šala, znači moji producenti. Uglavnom, u jednom momentu je Šala mene zvao i rekao kao Ante, di je Keš? A Natko koji je to slušao, koji nema pojma o čemu se radi, jer ja sam ovome bio dužan neke pare. I Natko to sluša i on je zabrio u tom trenutku da se ja zovem Ante Keš. On je to pomislio iz te rečenice, on sebi stvorio u glavi konstrukciju. Ante Keš je kao, nakon par dana me sreo i kaže, kao pa znaš šta, super ti je ovo, kao nadimak ti je odličan, kao ja govorim koji nadimak? Pa Ante Keš, kao jesi ti kao umjetnički zoveš Ante Keš? Ja rekao, ne, ali da, sad da, nakon ovoga da. Tako da, eto, doslovno sasvim slučajno, kad ljudi kažu da je nešto slučajno, ovo nije moglo slučajnije, eto, kažem ti, dakle, i mogu ti reći da je opstalo ime i nekako imaš pa eto, umjetnika, repera, koga god sa alternativnim nekakvim umjetničkim imenima, ali ovo je mene baš obilježilo, jer kad kažeš Ante Keš, pogotovo u vrijeme Gotovine, kad su ga hvatali i tako dalje, puno govori to, odmah te svrstate odmah na tvoju stranu. Tako da, evo, zanimljivo je bilo i gledati te komentare vezane uz ime, pogotovo kad sam počinjao. Onako nisi indiferentan kad ga čuješ, izaziva nekakvu reakciju, evo. To sam baš htio reći, ali sam se rekao za Ante Gotovina kad se prevede na hrvatski. To je to, da. Imaš kao rođak od Johnny Casha.